Pivo je liječi sada. Hvatate na mene da ja sam šta rekao. Da ja sam Darko, ali ti si upravo rekao da ona nema te kvalitete koje smo mi nabrali, nego da, je, da ima samo tu podršku. Da ima vetar u leđak, navodi od nas. Moji vetar. Da nema mrlju da ovo dobro. Miki, da završi, molim te. Mogu ja Miljani biti vetar, baš ja volim. Što smo rekli, je normalno. Ali ona prešto uprska. Miki, da završi, molim. Miki. Miki. Pitanje. Da li vi mislite da bi ona bez toga bila na svim prvim pozicijama? Može, pola kuće misli koji ja. Pola kuće, nego ne smiju da ju čačnu. Ne smiju da me podrže. Miki, mogu da završi naš ustavljeno da ja prvi rekao da nije pozitivna. Miki, ja mogu da završi, Miki. Zašto dobro na prvu nagradu? Miki, na primjer. Pa to pita, gledao se kad izgleda. Jedan ona kriva zbog tog. Pa ona kriva zbog tog idiote jedan. Jedan od primjera. Ali to ne usmanjava njene druge ljudske kvalitete. Ne bi dobila toliko kaj. Da je se nešto nije tako. Nema veze. Alo, ja vas molim da završi da se ne vjeri. Micio, Micio, hajde ne pičamo Anđeli, da pičamo o postupku njegovom. Upravo što ona kaže. Ovdje priča to Anđel, ne. Ja sam usto, ja sam osudio postupak Markov, a ne kakva je Anđela. Prate, pitan to cijelo vrijeme. Vi ste se uvatili za jednu riječ, ja sam to rekao da. Ja sam to rekao da. Ja priznam, ja sam rekao sram. Ona koristi svoje kotiranje. Ako sam se krivo izrazio, okačite mačku ove. Anđela, takva kakva jeste Anđela. Samo slimoj. Samo možeš se puniti. Ajmo da te jebemo. Polakšan. To mačku ove. Ja ne diram traume nikako. Niti u provocirati sam da si smijavo p tome. Ja sam samo rekao. Samo da završim ja. To kotiranje. Da završim samo ja. To bila malo to je status žrtve. Kaži poslije što ali Marko, ti si svoje devojci prebacio njen zločin koji mu se desio. Također, hoću da kažem da i ona je bila u mnogim situacijama jako prezaštićena, pa se stalno govorilo, ali Marko znaš, i kad treba i kad ne treba. Ona Marko, se toliko ukanalila, ona je samo mogla biti i ole normalna. Pa šta zadoći si nju? Ne, Marko, hoću da kažem za Viktoriju. Viktorija bi dan danas ostala možda number one. Iznad one tamo da je bila i ole samo normalna. Ne toliko ugledna i toliko fina. Samo da ostala i ole normalna. Bila bi dan danas Viktorija number one. Samo se ona toliko ušamila, toliko u kanala, da nju ne može ništa više opet. S tobom. Ne, sama sebe, preko mene. Ne, sama sebe, preko mene. Očito, gospodin Zmarčić ne kapira neke. Neke se stvari, Marko, što znači? Neke se stvari nikada ne spominju, neke se reči nikada ne spominju. Ma ja nisam provocirao, drže. Nauči nešto, Marko. Ja nisam provocirao, nemojte me praviti i ovako sam napravim on strumom pretjerani. Neka. Ne mi sad, okay. Marko, sam ali nemojte mi izvrtati. Ako sam ja to krivo formulirao, ovako pa mislim. Evo ti sada kažiš mislim, da. Pa to je loše što misliš, što to ti govorim. Pa to je loše. Pa to je loše, Marko. Koja je dobila predstavlja. Marko, ne kapiraš, Marko. Marko, ne kapiraš. Da svaka riječ, samo malo molim vas. Svaka riječ i rečenica koja navodi na njenu tragediju, nju boli. Svaka riječ, to shvati čoveče. Bilo šta. E zato se to ne spominje. E to je suština tvojeg problema. Što ti to ne kapiraš, kapiraš. E to je cijela priča. Ti to ne kapiraš, što ti misli isto kao ja, ali imaju muda, ne smiju da kažu. Vide kako se ovo. Mene ne interesuje, ja ti se rekao. Pola kuće misli isto kao ja, ne smiju da kažu. Pa šta mene boli kura, šta pola kuće misli kao? To nije u problemu, nije moj problem. Boli me kuras, Marko. Jedoću, važi. Ja pričam sa tobom zato što smatram da si danas izgovorio riječ koju rečenicu koju ne treba da kažeš, a tu mi je bilo ne. Kako sam ljudi? Ja sam ja spomenuo oče i brate i bilo šta to. Koristim. Evo, car će objašnjava cijela razina. Meni car objašnja oko neke stvari oko nje. On smatra da je najpozitivnija. Šta ja da nastavim sa carom pričat oko nje? Oko svega mogu pričat, oko nje ne mogu više pričati sa carom.